Dragi moji, dobro mi došli na kanal Ana Secret i na kanal Ana Ritual. I da znate, velike promjene kreću, velike promjene u svim mogućim pravcima. Svaki znak i podznak, pratite moja videa, jer velike promjene u narednih 7 do 10 dana tek će biti osetne i primetne. Prva, druga ili treća grupa, to su vaše grupice, i dođite na moju stranicu Coffee Ana Secret, postanite član, VIP član i pratite me. Naravno da sam spremila baš u vezi te promene jedan post koji se tiče Plutona u horoskopskim kućama, odnosno svaka kuća će dočekati Plutona na ovaj ili onaj način, odnosno horoskopski znak. Pripremite se, velike promjene dolaze i bolje da ste spremni za ono što nam sledi. Velika transformacija, moram da priznam, i bolje biti spreman za tako nešto. Pratite me, subscribeite se, pretplatite se, dođite na moju stranicu i zakažite lične konsultacije. Ovaj uvod, a uvod uvek imam nešto da vam kažem, a ovo je treća grupa, nju ću skloniti sa strane i kao i ovu drugu grupu. Ostavljam ovu prvu grupu, vi koji ste izabrali prvu grupu. Pratite me, Ana Secret, Ana Ritual, zvona sa desne strane. Postanite član, dođite na moju stranicu i krećemo u čitanje kakve su to promjene i šta se to dešava. Pa prva karta koja govori o suočavanju sa nekom istinom, vrlo ozbiljna karta. Ova karta govori o nekim pravnim možda stvarima i situacijama koje ćete vi rešavati od ovog trenutka sada. To mi govori i karta oficira. Oficir je vrlo ozbiljna karta koja može negde da vam nagoveštava susrete sa nekim propisima, zakonima, pravilima, odnosno sa ljudima koji nose jednu dozu uniformisanosti i nose neke spiskove, neka pravila, donose neke regulative. Budite oprezni, jer mislim da nije sve onako kao što vam se predstavlja i postoje stvari za koje morate da malo sačekate, da ne žurite, da ne budete ishitreni i da ne nasedate na provokaciju. Znate, ova uniformisana osoba može da bude i provokacija. Nije sve onako kao što izgleda. Uniformisana osoba može da bude i osoba koja se prerušava. Dragi moji, čuvajte se osoba koja lažu, petljaju, koje nešto skrivaju. Možda je to gruba reč, ali ne znam koja bi drugu rekla. Ja mislim da je negde nešto unazad, od možda jula meseca pa oktobra meseca unazad, jako naglašeno, naročito vama koji ste izabrali ovu grupu, naglašeno u smislu rešavanja i dešavanja. Kao da se nešto sprema u vezi vas, a vi nemate konkretan dokaz, nemate jasnu sliku, a treba vam vreme da donesete odluku. Kao da se nešto sprema onako u smislu, kako bi to nazvali, dobro razaznati, raspoznati, oceniti šta je prava istina, šta nije. Mislim da će vam biti teško da sami to uvidite, ali mislim da će biti važno, jer ova karta poruke koju nosi ovaj oficir je vrlo ozbiljna karta. Ništa više neće biti isto. Ova karta označava i naročito odnose koje se mogu ticati posla, statusa i naročito nešto što mi je vezano za dug. Također, karta koja govori o prestanku važenja nečega. Kao da nešto u narednom periodu prestaje da važi i mora iznova, nanova, iz nekog početka. Mislim da ćete saznavati jako važne i velike istine u vašim osobama i neke tajne koje vam je neko drugi sakrivao, prikrivao, ko zna iz kog razloga, mislim da ćete saznavati sukcesivno. Jedna osoba će se jako involvirati u neki vaš slučaj, u neku vašu situaciju, naročito ako je posao u pitanju. I ova karta ovde, kao da vaše kolege ili vaše buduće kolege imaju određeni strah, tenziju, pritisak i imaju strah šta će biti posle. Okruženi ste možda ljudima koji se plaše nekih prognoza, nemira, plaše se jednostavno tuđih negativnih projekcija i misli, i takvi kakvi jesu, unose možda i vama nemir. To se ne odnosi na vas, jer ste vi možda neki svoj dug otplatili ili ste na putu da ga otplatite. Inače bih vas upozorila na sve vrste pravila, protokola. Sve što je u tom smislu jako vodite računa, nisu stvari onakve kao što izgledaju. To mi potvrđuje ova karta Message of Concern i karta upozorenja. Karta koja kaže, pa bit ćeš upozorena
na neku situaciju gde ti trebaš da doneseš odluku, da doneseš ili odluku ili potpišeš neki papir i pristaneš na neki ustav, na neki ugovor, jako vodi računa. Mislim da će ovdje doći do ispravljanja neke nepravde koja je učinjena vama. Mislim da vam je neka nepravda. Sad ima onih nepravde koje su takve kakve su, tako vam zapalo. Ali ovdje su namjerno učinjene nepravde. Ovo su osobe ili najmanje jedna osoba, može to da bude i šef, autoritet, neko koji je se ogrešio o možda neki protokol, propis, zakon ili jedva čekao da iskoristi neki prolaz, neku rupicu u zakonu, pa eto prilike da se se to ljubivo odnosi prema vama. E, takve osobe sada polako izlaze iz svojih mišijih rupa i sada ćete da dobijaju neke kazne, to je karma, to se zove karma. Inače, ova karta govori malo o nekim nejasnim odnosima i sa ljudima, kao da imate utisak da se nešto ljudi distanciraju, plaše, imaju neku vrstu tenzije, ne razmenjuje se više nekih porukica. Jednostavno imate utisak da kao da su vam neke informacije uskraćene. E, baš zato što su vam uskraćene, pogledajte, ova karta i karta časti, karta iskrenosti, karta koju ukazuje i na hrabrost sa oficirom, ali to je vaša hrabrost. Hrabrost se isplati, ali budite oprezni, nemojte da budete u situaciji da vas neko uplete u neke spletke. Inače, na emotivnim, emotivnim odnosima će biti ili. Kao da vi, ako imate partnera, kao da partner proživljava neku muku, neku golgotu i vi ste tu da negdje podržite partnera i saslušate. Jednostavno, vi ste tu negdje uvek prisutni, ali kao da partner ima jednu dozu sumnje, neverice, kao da vam prikriva neku malu istinu, što može da bude iritantno. I na kraju krajeva, kao da partner sve više i više zavisi od vas. Naravno, se to ne dopada partneru, nije naviko ili navikla na tu nesigurnost. To je neko polje u kome partner ne gospodari, ali velika transformacija koja se tiče emotivnih odnosa vidim kroz kartu kovčega. Kovčeg može da bude i smrt je transformacija je promjena često može da bude nagla, nepredviđena. Inače, vi ćete se suočiti također sa jednom situacijom iz prošlosti da kažete pa jeste, jesi vidio ili jesi vidjela da sam bio u pravu. Negdje ćete vi dominirati sa nekom istinom. Može se ticati partnerskih odnosa, može se ticati i partnera koji je radio nešto nepravilno, nije želeo da vas posluša, može to da bude i neko radno okruženje. Ispostavi se da ste vi u pravu, ali grešku će platiti onaj koji je grešku i napravio. Inače, ova karta govori malo o nekom oslobađanju od tenzije, oslobađanju od pritiska, oslobađanju od nervoze. Isto tako možete u narednom periodu saznati kome vi možete biti jako, ne mogu da kažem, ove misli uglavnom su karte koja govore malo i o nekom opsesivnom ponašanju i vezivanju. Upozorava vas da budete oprezni sa ljudima, da budete oprezni u nekoj svakodnevnoj komunikaciji, jer neko vas može pogrešno shvatiti i pogrešno pročitati vašu poruku. Ja bih vas upozorila da jedna osoba pokušava malo da vas skrene sa puta i da vam da neku pogrešnu informaciju i da vas zadrži da nešto ne znate. Imam utisak kao da vas jedna osoba blokira. To se može odnositi, onda da se razumemo, na posao, na rešavanje nekog statusa, a na kraju krajeva i na emotivan život, kao da vam partner neke stvari koje treba da znate prećutkuje, ne govori, da li iz namere da vas ne sekira, da se ne sekirate, da ne donesete neku pogrešnu odluku. Mislim da morate voditi samo računa o tračevima. Čuvajte se jedne osobe koja iskorišćava moment u kome jeste. Prva karta je bila karta istine.
suočavanja sa velikim istinama i sve što je stajalo nerešeno, nedovršeno od prošle godine, od ko zna koje, kao da se polako rešava. Mnogi od vas rešavaju pitanje nekretnine, poseda, nešto što je na neki način odricanje od jednog sistema, načina funkcionisanja i ulazak u nešto novo, ali znate, sada morate ići čistih računa, ajde da to tako kažem. Jednostavno neke stvari se moraju izvesti na čistac. Ova je karta ukoliko imate neki sudski spor, aktivacija i ponovo nešto iz početka što nije negativno, naprotiv, bilo bi čak što više i dobro. Nešto je zatureno, neki dokaz, neki papir može da bude negde sklonjen sa strane. Hotimice, ne hotimice, nije ni bitno, značite sami. Karta koja može također da ukazuje da vas mogu remetiti mnoge osobe u vašim planovima zbog emocija koje su neizrečene. Vi možete samo da tumarate što se emocija tiče zbog nekih emocije koje neko pokušava da obuzda, da vam ne kaže. Ova karta govori, ukoliko jednom ne učinite nekome uslugu, 15 puta da ste učinili, ta će vam osoba brojati da niste učinili. Tako da ova karta govori da raščistite neke odnose, upozorava vas na vreme, raščistite odnose sa ljudima koji imaju negde potrebu da budu, u stvari su koristoljubivi, ajde da izbegnem okolo na okolo. Čuvajte se koristoljubivih osoba, jer takve osobe nemaju ni meru ni granicu i da znate, vi ćete ovdje dosta toga preseći u nekim odnosima i da to može da bude šokantno čak ne samo vama, nego može da bude i iritantno osobama preko puta vas, pa čak i mnogi da vas savjetuju, da vam kažu zašto to činite, zašto remetite neki mir, red i sklad. Isto tako, dominantna su pitanja iz prošlosti koja nisu rešena i koja su najverovatnije, ova karta se odnosi na emocije, najverovatnije govore o emotivna rešenja koja su bila stopirana, blokirana. Da li vam je partner bio odsutan? Da li je u nekoj daljini, u radu, u poslu nekom? Da li je negde pritvoren, zatvoren? Da li je sprečen, kad kažem, sprečen da dođe do vas, da dopre, da prava informacija dođe do vas? Kao da je vreme da se ta osoba probudi i kada se ona probudi, vi nećete biti isti. Pogledajte, vi ćete se ovdje kolebati, vi ćete biti sada, vi ćete postavljati uslove. Znate, kao da se vaši odnosi tako transformišu da ni vi toga niste toliko svesni koliko imate snage, koliko imate moći. Čuvajte se osoba koja bi sa vama aferu, a ujedno bi vas i uvukle u neki problem, baš zato što su nepažljive, neosećajne. I jednostavno bi vas možda i potkazale na ovaj ili onaj način. Jedno čekali da vas dovedu u situaciju da se ne možda objašnjavate ili da objašnjavate neki svoj narušen status. Budite oprezni, naročito ako ste u nekim specifičnim odnosima što se tiče partnera, ukoliko je partner zauzet, ukoliko neku situaciju nije rešio ili rešila, tu može da dođe do nekih velikih komplikacija. Također, ovo su karte komplikacije žongliranja, ali žongliranjem ćete izvesti neku akrobaciju tipa da izbegnete neku neprijatnost. Jednostavno imajte plan B i plan C uvek u rukavu, naročito ako su u pitanju emocije. I da znate, jedna osoba jako visprna, jako interesantna, pokazuje interesovanje za vas. Imamo utisak da će vam došapnuti neku važnu informaciju, a može se ticati i statusa i posla i generalno vašeg statusa od koga zavisi sve. Mislim da vi iz ove prve grupe imate toliko stvari da rešite u jednom koraku. I situaciju koja se tiče novca i neku blokadu koja se tiče novca, neko privremeni zastoj i nešto što mi je vezano za prošlost, raščišćavanje i neku emotivnu situaciju koja je definitivno sporna. Ali ova karta, četvorka mačeva uvijek kaže dobro, razmisli, ne žuri, osloni se na neko iskustvo i nemoj da reaguje žurno i impulsivno. Dođite na moju kofi stranicu Kofijana Secret i pročitajte što donose Plutonu znacima i znaćete na šta vi da se pripremite. Dominantna energija je ovdje energija devica, riba,
samo sekund. Strelčeva i blizanaca, dominantna. U stvari, to su možda malo komplikovani, tenzični odnosi koji polako dolaze na red da budu rešeni. Ali kada se vi pripremite, nema razloga za brigu. Velike odluke koje se tiču posla, karijera, statusa su pred vama. Nemojte brzati, nemojte žuriti, nemojte se hvatati za svaku reč, informaciju koju dobijete, jer nema svako i određenu težinu, odnosno ne vredi svačija reč isto. Na emotivnom planu budete oprezni, da ne uđete zbog posla u neku problematiku. Ajmo da vidimo grupicu broj 2. I vi me pratite, pretplatite se, sadržaj na oba kanala je besplatan, doduše članovi, dobro mi došli na kanal Ana Secret, postanite član i podržite moj kanal, naravno ukoliko želite, dobro došli. Ovo je druga grupa. Ajde da ja otvorim ovu drugu grupicu pa da budemo u miru kada čitam. Velika dešavanja koja se tiču generalno vašeg statusa, mnogo toga će zavisiti od nekih statusa koje vi gradite, pravite. A evo, ozbiljna karta. Neku istinu mora da saznate u narednom periodu, otkrivanje velikih istina, velikih prevara, možda nekih laži, koje će možda uticati na duge staze u vašem životu. Sad nije to neka istina oko koje biste se vi možda nešto brinuli, sekirali, nervirali, saznajete nešto što je bilo skriveno od vas, ali saznajete u cilju da promenite mnogo toga kod vas. Ovo je karta zajednica, ovo je karta društva, ovo je karta ponude, ovo je karta ponude za posao, poslovnih rešavanja i dešavanja, velikih transformacija i dolazaka nekih novih osoba u vaš život sa novim pravilima i sa novim formama, novim oblicima načina poslovanja i funkcionisanja. Inače, mnogo toga će zavisiti od neke strane procedure, pa vi sada koji živite negdje daleko vodite računa upravo u zemlji gdje živite šta se dešava, odnosno neka vrsta procedure mora da bude ispoštovana, a mora opet da bude i procedura koja se vas tiče ispoštovana, znači vodite računa o nekim sitnim papirićima, nekim ugovorima, kašnjenjima, nekašnjenjima, potpisima, protokolima, eto, pokušavam da što više informacija vam kažem, ovo je generalno čitanje, napominjem za lična čitanja u opisu videa, ali karta koja može da vam ukaže da imate na nešto pravo, dragi moji, vi iz druge grupe, kao da vi imate pravo na nešto ili sada ostvarujete pravo na neku zaštitu, pomoć, privilegiju, na nešto što je bilo nekako iskriveno, sklonjeno od vas, kao da ta vremena, te promjene koje vama dolaze, vama u stvari donose dobro, jer vi ste bili možda kroz duži vremenski period uskraćeni, a mnogi drugi su bili privilegovani. Nemojte da zaboravite karta kule, karta saznanja, istina, ali karta i rušenja i karta pada koje govori pad i raskol je neminovan, ali u vašem okruženju i generalno se odnosi i na emotivne odnose i na poslovne, najviše na poslovne, najviše na pitanje statusa. Znači, ovdje se udara na pitanje statusa kod vas. Možda ćete drastično menjati profesiju, menjati firmu gdje radite, menjati nešto što je vezano za vaš posao i pokušavati da se prilagodite promjenama koje su ispred vas. Koliko god da pokušavate, prisutna je tenzija, ali mislim da je više prisutna tenzija ljudi koji nisu spremni za promjenu. Inače, neko će vas navoditi u pogrešnom smjeru, pa bih vas upozoravala. Svi vi koji nešto planirate da pređete sa jednog sistema na drugi, šta god to bilo, posao, status, preorijentacija, nešto tog tipa, pažljivo to raditi, nemojte se voditi baš svemu što vidite, nisu stvari baš onakve kao što izgledaju. Mnoge stvari će zavisiti kroz ovu kartu od vašeg rada i od vašeg doprinosa i vi ste mnogo jači.
jači, fleksibilniji, sposobniji nego što vam to izgleda. Pa bih vas, drage moje, upozorila da nemojte verovati nekim procenama, jer ovdje može da se dešavaju, mogu da mnoge stvari dođu pod procenu, pa čak i vi da dođete, možda baš neki status, možda neki papir, neki dokument, nešto što je naravno vezano za vas, ali i da vi budete uvučeni u neku generalnu procenu, što ne bi trebalo vas da plaši, jer ova karta je karta, trebali bi da se plaše osobe koje su nešto zabrljale. Inače, ova karta može da bude karta koja vama sugeriše da ćete naglo menjati vašu poslovnu orijentaciju, posao, status i da možda ni vi nećete biti baš tako spremni, tako psihički spremni za velike lomove koji su pred vama. Sad kažem lomove, jer nijedna velika transformacija, promjena baš nije lagana. Kao da vi još neki dodatni posao preuzimate na sebe, što bi u nekim normalnim uslovima bila privilegija, a sada je to malo tenzija i nervoza. Inače, jedna osoba koja je možda iz vašeg okruženja će vas opstruisati, govoriti stvari koje nisu tačne. Opstruisati sa lažima, sa pogrešnim navođenjima. Može ovo da bude i malo problematika koja se tiče dokumenata, papira, usklađivanja i nešto tog tipa. Sve mora da bude praćeno određenim dozvolama, protokolima. I da znate, vodite računa ukoliko budete putovali i ukoliko planirate puteve, naročito poslovne puteve, isplanirajte vi put i malčica za sebe i isplanirajte priliku da iskoristite taj neki put samo za sebe, za svoju ličnu promociju. Na to sam mislila, na svoju ličnu promociju, svoje lično uživanje, jer mislim da je vrijeme ugađanja drugima gotovo. Evo, sa tim je dosta. I iskreno da budem, možda se desi da vi dobijete ponudu koja ide i sa neke druge strane. Možda vi očekujete ponudu i nagradu i zahvalnost i pristupanje možda nekoj zajednici, nekoj grupi i negde. Ponudu, kad kažem sa druge strane, od osoba, od grupica, od ljudi, od firme, od kompanija, kako god, što god da tražite i da ne tražite, pojavit će se neki interes za vas i za neko vaše znanje. A to o tome, vidite, kako neko osjeti da će se to vama desiti. Možda vaš šef, možda vaše poslovno okruženje. Možda svi pričaju vama o nekim vašim doprinosima i negdje se lome koplje oko vas, a da vi to posljednji saznate. I ja bih vas ipak upozorila, jer vidite, sedmica mačeva je lopovluk i prevara. Sedmice je da vam neko nešto ukrade, otme. Ne može ništa da vam ukrade i otme, jer karta kula je pored. Sve što bude neko pokušao da sakrije, prikrije, predstavi pogrešno, a vezano je za vas, da znate da ćete vi otkriti, jednostavno put će vas navoditi. Mene raduje karta iznenadne sreće. Iznenadna sreća, iznenadni dobitak i petica, što je ovo, petica uživanja u plodovima rada. Da, mogu vam biti predstavljene situacije pogrešno. Ovo je samo sekund. Namjerno sam se uhvatila za ovu kartu. Imat ćete neku ekstra priliku da unovčite vašu aktivnost, malo ćete se dvoumiti, neko će vam unositi nemir i strah jer mora nešto po nekim novim procedurama, ali opet sa druge strane. Da, što bih vam najavila vam iz druge grupe, dolazi novo okruženje. Neko ko se možda i ogrešio vas i napravio vama neku problematiku, neki dug, neko sporenje, nešto sporno, okrivio vas. Mislim da ćete gledati kako karma odrađuje svoj posao. Sedmica mačeva je prevara. Biti uvučen, biti nasankan, biti prevaren, biti izneveren, biti nelojalan. Ali da, neko će možda od vas pokušati da napravi nešto što vi niste rekli, uradili ili da vas optuži za nešto, tu budite oprezni. Mislim da će to biti samo pokušaj. Mislim da je to samo pokušaj, jer ipak me ova karta raduje zato što vidim da ćete vi to saznati, da ćete vi to doznati, da se to ne može sakriti. I kao da ćete menjati vaše uverenja, stavove,
kao da ono što ste dugo želali, to vama neće više biti prioritet, imat ćete neku novu želju. Neki novi plan i da ćete se voditi sa nekim iskustvom koje imate iz prošlosti. Bićete oprezniji više nego ikada. Oprezniji i završavajte neke poslove koje ste započeli. Da li je to posed, kupovina, otplata, da li nešto tog tipa, da li neka papirologija. Ova karta govori o malo nesporazumu u komunikaciji. Može da dođe do nesporazuma, ali svaki nesporazum se može rešiti. Jer vidite, nesporazum može da dođe zbog toga što vam neko nešto lažno predstavlja. Naglasila bih vama na ovom drugom čitanju, odnosno na drugoj grupi, insistirajte na nekom ličnom kontaktu, na slušanju. Ne na, recimo, neko vam stalno govori da nije tu, nije prisutan, nemate ličan kontakt. Insistirajte da se lično čujete, kogod daje u pitanju, da dobijete lični odgovor, odgovor mailom, odgovor da se neko direktno obrati vama kao dokaz da ste vi u pravu. Jer vidite, ova karta lažna osoba može neko da koristi vaše neprisustvo, nemanje znanja o nekoj oblasti protiv vas. A opet sa druge strane, pravila su negde ista za sve, negde pravila važe za sve. I da znate, vi ćete dobiti neku vrlo interesantnu ponudu i važnu ponudu, vi koji nemate poslove. Velika promjena koja se tiče vaše poslovne orijentacije, velika promjena, vi ćete praviti tu promjenu, vi ćete imati opciju, vi ćete imati mogućnost, malo ćete se plašiti, a vi koji čekate poslove, pa vi čekate u stvari da se nešto reši, da se nešto razreši, da se nešto raspetlja, da se neka opstrukcija, prevara, zastoj, blokada u papirima, neregularnost reši, to nije do vas. Ali budite strpljivi. Nemojte insistirati na odgovorima vama lično. Jednostavno, proceduralno se nešto rešava. Vi koji dugo čekate neke poslove, pravda izlazi na videlo i ono vaše znanje i kvalifikacije, ovaj karta kvalifikacije dolazi na delo. Vi koji ste u nekim dokazivanjima i sporenjima, isplivala prava istina. I ova je karta procjene. Da li su u pitanju procjene koje se tiču vaše dece, vaših bliskih, vas, mnogo toga kao papir, kao dokument morate pokazati, prikazati i objasniti, ali mislim da to neće biti problem osobama koje su sigurne i koje su zaradile svoj status. I da, čuvajte se osobe koje stalno kasne ili nešto bustavljaju, odlažu, a vezano je za vas. Kolega koji kasni u nekom poslu ili, na primjer, ne dobijate odgovor od partnera, emotivnog partnera, u kom pravcu vaša veza ide. Što se emocija tiče, ovdje se naruše neki odnosi. Moram da priznam da je ovo ovdje već neko poverenje, moram da priznam, na narušeno, odnosno neka sumnjičavost postoji. E sada, kako se i sumnjičavosti vratiti u početnu fazu da nema sumnjičenje i da nema toga, to je nemoguće. Imam utisak da će vam iz druge grupe partner, emotivni partner, kao da će tražiti neke dokaze o vašoj vernosti i nevernosti negde. I imam utisak da uvek može da nađe ako želi, što naravno nije obećavajuće za odnos i za vezu, ali može negdje neko privremeno razdvajanje ili razdvojenost da vam je partner malo dalje u nekom drugom gradu, drugom mjestu, da bude u stvari i dobro, naročito vi koji imate partnere negdje u nekoj daljini, to je dobro napraviti neku pauzu jer mogu se smiriti strasti. A vi koji ste malo bliže sa partnerom, sigurno će biti nekog ispitivanja, preispitivanja, sumnjičenja, nesigurnosti, dokazivanja, da, rakovi, vage, škorpije, vodolije,
To su recimo znaci koji kao da moraju da se objasne sa partnerom, a partner nikako da razume i nikako da shvati poentu priče, a iznova morate dokazivati svoju vernost, svoju lojalnost, sve nešto iznova. Mislim da će vam to dojaditi i ova karta govori oprez, neko vas posmatra, neko prati vaše ponašanje, ne znam iz kog razloga, ali definitivno vas posmatraju i možda ste jednostavno predmet interesovanja, trača. Ako ostane sve na tome, dobro je. Da vidimo treća grupica. A vi dođite na moju stranicu Coffee Anna Secret, saznajte šta Pluton donosi u periodu koji sledi. Naredne 3 godine bit će velikih promjena, da znate, nije to naivna promjena koja nam se dešava. Svaki znak i podznak, svih 12 znakova, pa uklapajte znak i podznak, znate da je kod mene to tako. Naravno, za članove je detaljnija analiza, ali svako može da pristupi moje stranici. Dobro mi došli svakako. Ajmo da vidimo što mi karte kažu. Da se zaustavimo ovdje. Velika nedoumica. Vi kao da ćete biti pred velikom raskrsnicom ili ući u neki odnos, raščistiti neki odnos, započeti neki odnos ili prekinuti. Nema tu sredine. A sa druge strane, kao da želite da sredite odnose koje su davno negdje započeli, nigdje nisu vodili, započeli, da li su to sporeve, da li su to nejasni odnosi u kući, domu, porodici, da li su neka selidba, nešto što je tog tipa, promjene koje su vas sada obuhvatile, će biti promjene na duge staze, ali promjene i vašeg okruženja. Kao da ste u situaciji ili nemate sredinu, ili se selite, ili ostajete tu, ili se udajete, ili se ne udajete, ili se raskida, ili se ostaje u vezi, nema sredine. I mislim da svaki savjet koji dobijete može da bude dobar, ali u suštini niko nije u vašoj koži. Ova karta malo govori o čekanju i iščekivanju nekog pisma i nekog dokumenta. Mislim da ćete dosta zavisiti od nekih procedura i pravila koje mogu da dođu negdje s polja. Naglašen meni može da bude i neka situacija koja je vezana za porodicu i dom. Dosta toga zavisi od porodice i doma i utjecaj porodice i doma, odnosno jednog člana je naglašen. Ukoliko želite nešto da gradite, da izgradite, da ulažete u kuću, posjed, ovdje je krajnje vrijeme, odnosno nema sredine, jednostavno je ili mnoge događaje nećete moći kontrolisati i naglašena mi je i promjena i odnosima. Vi kao da iz nekog jednog mirnog stanja i jednog možda mira u kome ste bili ulazite u neke malo nemirnije vode, ali interesantne, upoznate možda i važnije i bitnije ljude koji će vam ukazati na neke mogućnosti, ljude koji će vam ukazati na neke vaše prednosti, na neke vaše kvalitete. Ne zaboravite, ovaj ovdje tragač je osoba koja vam ukazuje na neka pravila, ukazuje vam na neki red, na neku vašu privilegiju. Ova karta može da ukazuje i da ćete sresti partnera svog života. Da ćete sresti osobu karmičke, sudbinske, kako god da se dešava, osobu sa kojom ćete stupiti u neku ozbiljniju, trajniju i strajniju priču. I kao da se vi malčice dvoumite, jer jeste ova karta koncern je briga, nesigurnost. Šta propustiti, ispustiti i da li je možda jedna situacija i vredan, jedan odnos vredan toga. Karta braka je karta obaveza. Sve kao da kod vas se zasniva na nekim obavezama, nekim ispunjenjima. Mnogo toga vam stavljaju na teret u smislu da pristanete. Mislim da se vama toliko promjena dešava u komunikaciji, u odnosima, u okruženju generalno, da vas možda ni vaši bliski neće prepoznati ili će biti malo zbunjeni nekom vašom reakcijom. Imat ćete podršku možda nekih članova porodice, a nekih ne, iz možda samo sebičnog razloga što vas žele za sebe. Inače, počinje da se nešto raspetljava, a tiče se nekog vašeg statusa, da li je u pitanju udaja, brak, da li je u pitanju veritba, da li je u pitanju
posao. Kao da će vaš posao status zavisiti od nečije potvrde, od nečijeg odobrenja, od nečije vesti, od razmene informacije koje u suštini ne zavisi od vas. Zavisi od one druge strane, od forme, od oblika. Ali vidite, ovdje vi možete da budete isforsirani, da mnogo toga vi završite, ali jednostavno ne može se završiti. Mora da postoji neka metodologija, mora da postoji neki rok, mora da postoji neka vrsta dinamike u odnosima. I mislim da će se neko jako misliti o vama, razmišljati o vama, da vi možete čak da budete negdje predmet razmišljanja, sad kažem predmet neka osoba, nego neka vaša situacija u kojoj jeste, da bude za razmatranje drugima. Vi možete da poslužite nekome za primjer, da se na osnovu nekog vašeg primjera, nekog vašeg stava, nekog vaše reputacije, baš neko uhvati i vi budete primjer, ali u onom pozitivnom smislu te reči. Karta koja kaže strpljenje se isplati. Ukoliko postavite neke zahtjeve, ukoliko tražite neke poslove, ukoliko tražite zahtevate, postavite malo veće zahtjeve i bit će ispunjeni. Tako ćete biti vi negdje zadovoljni nekim odgovorom i nemojte dozvoliti da vas neko kritičko mišljenje ili tuđe mišljenje zaustavi u nekom vašem putu. Mislim da ćete imati više komunikacije sa osobama, biti druželjubivi i negdje ćete dozvoliti nekim ljudima pristup. Ova karta govori da ćete sresti jednu vrlo važnu osobu koja će odigrati ulogu u vezi nekog vašeg problema. Ili je ta osoba postoji, ali pitanje je samo aktivacije. Karta koja može da ukazuje da vam jedna osoba sugeriše kako da rešite neku situaciju, neki odnos, neku spornu situaciju. Poslušajte. Ta osoba može da ima iskustvo, može da ima znanje, može da je već i bila u vašoj situaciji. Možda vam nije bliska, ali definitivno poslušajte. Budite oprezni sa svim vrstama aplikacije, zahtjeva, ispunjavanja. U stvari budite oprezni u nekim formama. Što se tiče emotivnih odnosa, biće tu nekih nedoumica, biće tu nekih potreba da izađete iz neke rutine koja je odavno rutina. Mislim, karta braka je karta rutine, karta ispunjavanja dužnosti. Ali mnogi od vas u ovoj grupi kao da neće biti zadovoljni partnerom ili partner će pokazivati možda više zahtjeva, više uslova, možda će biti negdje nervozniji, nesigurniji, nestabilniji, možda mu se nešto dešava ili se nešto dešava u vezi statusa posla, generalno rješavanja o svojoj primarnoj porodici, pa ne ukazuje toliko pažnju kao pre, a to na vas može da utiče jako negativno. Neko kao da vam pokazuje i naglašava upravo tu nesigurnost, tu nestabilnost. Neko pokušava malo da vas pogura protiv partnera. Ne mogu da kažem da to radi, da to radi da vas zavadi. Jednostavno, možda susret sa nekom osobom može da vam otkrije i onu drugu stranu koju vi niste primetili kod vašeg partnera. Možda susret sa nekom osobom otkrije, naglasi mane vašeg partnera, pa vi vidite neke stvari malo drugačije. Ali sa druge strane, opet, bit će ili situacija, ili ostajete u vezi, u odnosu, ili nema sredine. Nećete vi biti više u situaciji da odlažete. Možda bih to tako rekla. Odlaganje nema smisla. Nije na korist. Isto tako, odnosi sa starim članovima, porodica, mlađi, uglavnom mlađi će imati ozbiljne razgovore sa roditeljima i rješavanje nekih pitanja koje se tiču škola, obrazovanja, učenja, posla, pomoć roditelja, definitivno. Ali sa druge strane, opet neće roditelji moći u svemu pomoći, neće možda bliski moći u svemu pomoći. Ova karta je karta papira, dokumenata. Pazite na što pristajete u ovom periodu, jer definitivno postoji jedna osoba koja će vas blagonaklono upozoriti na neke vaše greške i na neke promašaje ili moguće greške da ih ne pravite. Također, budite oprezni
u komunikaciji sa ljudima, jer može se baš desiti neko ko je malo i svetoljubiv, ko je nagao, ko je brz, ko jednostavno ima želju da se negde nadmeće sa vama. Može se desiti da na poslu generalno imate neku konkurenciju i da budete vi ti kome se priča, ko se ocenjuje, procenjuje, da znate imate ozbiljnu konkurenciju. Nekako kao da neki papir, dokument, dolazak nekog papira, nekih pravila, pravila određuju vašu sudbinu. Da, što ste uradili, uradili ste. Jednostavno, to je ona situacija ili. Dominantna energija je ovnova rakova, jarčeva. Samo da vidim. Lavova. I da znate, ovo je jako dobro čitanje. Zašto? Zato što vi kao da dobijete nagradu, dobijete pristup, dobijete dozvolu, dobijete nešto što ste dugo, dugo, dugo želeli. I da vas to malo može poremetiti u onom pozitivnom smislu. Kad ste se najmanje nadali, eto rešenja, eto spasa, eto pozitivnog ishoda. Transformisat ćete naglo odnose sa partnerom. Mislim, karta braka je karta ili vaša veza ide u jednom odličnom pravcu sigurnosti, stabilnosti, dugotrajnosti ili propada, nema sredine, nema tubu, nema popravke. A jedan papir, jedan dokument, jedna pogrešna procena, jedna možda pogrešna poruka može da bude nešto što vodi ka izneverenom očekivanju. Inače, dolazeći do pomirenja, dolazeći i do susreta, putovanja, dolazi do velike promjena u vašem životu iz korena, iz kuće. Ovo je karta kuće. Znači, u vašoj kući, u domu, u načinu funkcionisanja se mnogo toga menja. I mnogi od vas će dobiti takve nagrade, najpozitivnijem smislu te reči, nagrade, privilegije. Da li kroz ljubav, da li kroz... Ovdje se i na ljubavnom planu dešava, mada nema nekih ljubavnih karti izuzev ove osobe koja čeka. To je jedina ljubavna karta i dobra karta braka. Ali to je karta sigurnosti, stabilnosti. I da, naglasila bi, mnogi će biti u strahu da ih ne ostavite, da ih napustite. Mislim da će neka napuštanje biti, neki preseci stanja biti kod vas, ali to ništa neće biti bez razloga. Nijednu vi odluku nećete doneti bez da postoji pravi razlog i pozadina. Također, ova karta ovdje govori o promjeni načina komunikacije. Mnogi ćete se od vas negdje rešavati pitanje nekretnine, posjeda, imovine, imovinska pitanja, jer ovo je karta kuće. Ovo su roditelji, da, mogu biti vaši bliski zabrinuti u kom pravcu ste se vi uputili. Bićete tajanstveni, nećete baš otkrivati sve karte, što nije ništa negativno. I da znate, saznavat ćete neke istine koje su vezane za prošlost. Ovo je karta učenja i edukacija, kao da će mnogi od vas krenuti na neke seminare, obuke, na neke prekvalifikacije, dokvalifikacije, nešto što je tog tipa, ili dobijati licence. Dobijati licence koje su možda neke nove licence, neki novi protokol. Pazite sa papirima, sa dokumentima. I kao da dobijate neki ekstra status, povlašćen status, u tom smislu bih vas negde upozorila da budete oprezni, kakva zaduženja prihvatate za taj status. Da budete oprezni, da ne prihvatite više zaduženja i obaveza nego što je to realno, nego što možete podneti. Neko vas očekuje i iščekuje, neko čeka vesti od vas, neko čeka informacije od vas, neko čeka odluku koju ste vi doneli. Ispitivanje, preispitivanje, vodite računa o svim mogućim analizama, proverama, nešto što je tog tipa, procenama. Namjerno kažem procenama i ocenama, to može da bude znanje, ali može da bude i posjet, može da bude legalitet, može da bude i nešto vezano za nekretninu. Tu budite oprezni. Može da bude škola, naravno. Da, nešto što ste vi učili, u što ste ulagali, što ste investirali,
i godine znanja sada dolazi pod neku procenu, ocenu, ali ozbiljnu, koja će odrediti vašu budućnost. Sve se zasniva na promjeni u komunikaciji, stilu komunikacije kako vi komunicirate. I mislim da ćete vi imati neke velike privilegije kojih možda još niste svesni, jer se nisu otvorili možda još rano, ali bih vas sada pripremila za to. I da, mnogi od vas ulaze u neke dugoročne odnose poslovno i emotivno. Kad kažem dugoročno, na duge staze, sigurne, stabilne. I izlaze, ukoliko niste u sigurnim vezama, ovo je generalno čitanje, izlazite iz nekih odnosa koji su nesigurni. Ajde da blago kažem, nesigurni. Očekuje se pomirenje i razrešavanje neke situacije i nešto što kasnije, što je u kašnjenju, stiže. A stiže na vreme. Šta sam sve rekla? Rekla sam svašta nešto. Evo još jednu kartu da otvorim. Ovo je karta emocije, ovo je karta ispunjenja, ovo je karta dozvole, ovo je karta poziva, pozivnice. Da, predstoji vam važni događaj koji će uticati na vašu porodicu i na vaše najbliže. Vodite se malo i emocijama, dosta ste radili, sad je vreme da uživate u plodovima rada, u nekim privilegijima koje... I vreme da se opustite, možda je to najbolji savjet. Pogledajte moj post na Coffee Anna Secret o Plutonu, svim znacima. To je velika transformacija i ovo je vama treća grupa velika transformacija. Vidimo se u nekom drugom videu. Pratite.